Pa dobro, da kažem da ste mogli da osvojite Rekad. Imali ste više prilika, više želeli, ali iskusniji, rekao bih, tim, odnosno nekako su lako padali golovi. Pa, iskreno, golmanova greška se uvijek vidi, tako da utakmica je tekla odličnim tokom, borili smo se i mi, dali smo sve od sebe, ekipa Jedinstvo je pružila odličan otpor, bila je dosta dinamična igra, da kažem, na obe strane, mi smo napadali, oni su bili malo efikasniji, iskoristili su te naše kikseve i zasluženo su pobedili. Predivna atmosfera, imali ste više gledalaca. Ja sam prezadovoljen, ne pamtim da je toliko u zadnjih par godina bilo toliko gledalaca na ovom terenu. Šteta što se to dešava kod nas, ali nadam se da će u budućem i u narednom periodu biti sve više i više gledalaca na ovom prostorima i ovim terenima. Ono što je važno da za drugar, kao je ekipa iz jednog sela, izgleda veoma ozbiljno. Pa ljudi se trude, da kažem, skoro iz svog džepa daju sredstava za klub, za nas. Jednostavno ljudi su željni su takvih događaja, manifestacija, okupljanja i mogu da im se zahvalim na tome što nam pružaju. Bakić, čekaju te da se slikaš. Čestite. Hvala.